Kada uđemo u partnerstvo, ono što je vrlo karakteristično, mi smo, pogotovo u fazi zaljubljenosti, spremni da se dajemo, manje ili više. Idealna situacija bi bila da se zaista potpuno prepustimo i dajemo partneru, ali na isti način i da primamo od partnera. Da dajemo ljubav i primamo ljubav. Da budemo u razmeni dobrog i lošeg. Tako, ako bi jednog partnera predstavili kao krug i drugog isto tako, kada se spoje, kada su u partnerstvu, onda imamo od njih jedan zajednički presek. To je ono gde se ti krugovi preklapaju i to je ta matematičkim jezikom možda izraženo presek skupa. Dakle, taj presek skupa sačinjava ono zajedničko. I to je dobro dokle god je partnerstvo dobro. Ali kada se raziđemo, uvek je pitanje kako se raziđemo od partnera. Idealna varijanta bi bila da se raziđemo od partnera u ljubavi i sa zahvalnošću. Sa zahvalnošću za sve ono što smo sa partnerom proživeli. U tom slučaju od partnera nosimo taj presek sa sobom. Dakle, ne ostavljamo ništa partneru, to jest ostavljamo svoje, ali isto tako ta nova iskustva nosimo. Partner isto tako. Nažalost, mnogo češća je situacija da kad se raziđemo od partnera, kažemo mu daleko ti lepa kuća, nikad te oči moje ne videle i šta ja znam. Opet sam se pogrešno zaljubio i eto, propalo je partnerstvo i iz partnerstva izlazimo u svađi. Kad iz partnerstva izlazimo u svađi, znači taj zajednički skup ne nosimo sa sobom. Čak imamo i ideje o tome da neko kaže s tobom je umro deo mene, kao da je otišao deo mene. I to nije bitno da li je partner umro ili je zaista toliko svađa jaka bila da nam se čini kao da ne je partner uzeo deo nas. Dakle, onda nismo otišli obogaćeni iz tog partnerstva, nego nam nešto fali. I šta se dešava? Često tražimo u drugoj vezi, vrlo brzo, nekako mogućnost da to prevaziđemo, da prevaziđemo bolnu, staru ljubav, ulazimo vrlo brzo u sledeću vezu, pa nam se to ponavlja na isti način, ponovo drugi zagrize i od nas ostaje sve manje i manje, znači delujemo kao ta zagrižena jabuka i zamislite ko želi da zagrize zagriženu jabuku. To je vrlo teška situacija, ali u tom kontekstu je dakle mnogo bolje, preporučljivije da iz partnerstva izlazimo obogaćeni. Sa tim što nosi partnerstvo, na takav način nismo više zagrižena jabuka, nego smo potpuni. I ta iskustva ne moramo ponavljati ponovo. Da bi uživali u blagodetima partnerstva, neophodno je da, na primer, moja žena poštuje i ono što je mnogo bitnije još, voli sve njene prethodnice. Jer sve žene koje su bile moje partnerke pre moje žene su doprinele mom sazrevanju i spremale me bukvalno, kao da sam kod njih išao u školu, spremale su me da sazrim, da bi moja žena uživala sa mnom u blagodetima našeg zajedničkog partnerstva. Ja moram poštovati i voleti sve moje bivše žene, doći do tog nivoa da, bez obzira što sam možda proživljavao loše situacije sa njima, da i tu lošu situaciju zavolim. Da zavolim tu našu ljubav koja je prošla i da sva loša iskustva ostavim u prošlosti, ali da ih ponesem sa sobom da se ne bi ponavljala. Znači, to je rast u partnerstvu. Onda sam narastao za nju, sazreo za nju i onda uživam u partnerstvu. Na drugoj strani, isto tako, ono što se muškarcima možda neće baš svideti, na isti način ja moram voleti, poštovati i voleti sve moje prethodnike. Znači, svi bivši muškarci moje žene su doprineli njenom sazrevanju. Spremali je. Ona je išla kod njih u školu, da je spremi za fakultet, da je spremi za mene. I onda moram biti zahvalan njima, moram ih voleti, jer su doprineli tome da imam gotov produkt. I sa tim gotovim produktom imam, dakle, jedno vrlo dobro partnerstvo. Ne mora sa mnom ponavljati neke stvari koje je morala da prođe kroz svoj život, da sazreva u takvim situacijama, nego smo mi spremni za jedno mnogo blagodetnije partnerstvo i jedno dobro partnerstvo, jednu dobru ljubav. Tek u takvoj situaciji naša ljubav može da cveta. Ukoliko se to ne uradi, onda imamo jedinu mogućnost da ponavljamo ono što nam se već dešavalo, a to
verovatno da niko ne želi. Svi želimo da imamo jednu finu ljubav. Ako imate finu ljubav, poštujte i volite bivše jednih i drugih, ali tu moram dodati, to ne znači da treba opterećivati partnera pričama o bivšima. I sada postaviti ja da popijemo kaficu, ja ispričam kako sam ja bio dobar frajer sa tamo nekim ženama ili ti meni ispričaj sve tvoje iskustva tamo posle. To samo opterećuje partnerstvo. To se radi simbolično. Znači, uglavnom znamo prethodnog. Uglavnom se o njemu zna i simbolično kroz njega mogu biti zahvalan svim muškarcima pre mene, simbolično kroz moju prethodnicu, neposredno prethodnu, može moja žena voleti i poštovati sve koji su bili i pre nje kroz nju. To je najbolji način za jedno izuzetno lepo partnerstvo.